Imamo još kojeg partnera danas, nemamo, jel tako, Sinke, to je to. Imamo za Q&A, a to je Repair Pro, ali to ćemo tada. Ništa, ekipa, za par minuta smo natrag i to, nećeš udarat krušku. Imamo ovu krušku, ali to te vjerojatno ne zanima. Ili hoćeš? Pa dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se, ajde. Koliko plaćate? Pa ne znam, to Sinke ima lovu. Vidi ga! Financije odmah! Ne, lupiš, ne ovak, imamo, da ti objasnim ukratko, ne znam da li si pratila. Imamo jednu tablicu na kojima je, evo Sinke ću sad dovest, u kojem je top 20. E sada, šta se događa? Događa se da ako kažeš da ću dajati krušku, onda moram malo pretumbat scenografiju, vratiti je nazad. Ja, imaš tri pokušaja i ako uspiješ ući među top 20. Kaj si sad izgasio? Ne, upalio, to je to. Hoćeš udarati ili neš udarati? Znaš kaj me jedino zeza? Ne znam da znaš da sam boksala. Pa zato sam ti pitao ćeš udarati krušku. Da, ali znaš kaj me zeza? Zeza me tetive. Da, tetive. Zato sam im prestala boksat, jer i, na primjer, ne smijem uopće raditi sklekove i tako neke, ne smijem uopće raditi ove položaje ruke. Onda bolje ne. Da, i prestala sam boksat zbog upale tetive. U biti ni ne znam šta mi je točno, ali znam da imam nesnosne bolove onda danima. I ovoga, pa sad se razmišljam, voljela bi da borim rekord. Rekord je olimpijski boksač, postavio Hrvoj svijet. Ne, ali ženski rekord. E, ko je ženski rekord? Mislim, je Antonija Blač. Stvarno, te sam udarce gledala, baš su bili gadni. Jel hoćeš probat? Pa nije puno žena ni tukla, samo dvije. Ako hoćeš probat, pa nema, ne, nije sramota šta. Ajde, kaj može. Ajde. Ništa, onda idemo u ekipa, idemo na krušku, a onda na Q&A! Pa čekaj, pričaš 2 minuta samo. Šta da pričam? Pa čekaj, stavit ćeš onaj... Aha, hoćeš sad, da moram ga samo. Evo, sad malo pričam priču, evo, sad nešto pričam, jesmo, možemo, knockout inkubator, vraćamo se za par sekundi sa knockoutom, a onda Martina Bos ide odgovarati vaša jumferska pitanja, bok. Yes. U koju ti kameru gledaš sad? Ja gledam u onu centralnu. Aha, da sad možeš da nisam ukrenuti. Tako god, uglavnom, evo, isprobali smo, Martina je nakon dva loša pokušaja treću udarila fest. Stavili smo rukavice, ima problema sa tetivama, kao što je rekla, pa da ne bi ozlijedila šaku. Rukavice, kao što smo i to već više puta rekli, ne donosi ništa. Martina, imaš tri pokušaja, ako budeš jako dobro, daćemo ti četvrti, izvoli. Može. Rokaj! Bez pressinga. Opa! Opa! 4-3-2, mislim da je to ženski rekord, jel' tako? To je više od Ratka, Isuse. Samo rokni gore, drugi toliko to. O, brate, miro. Može? Možeš, možeš, naravno. Ne loše. Opa! 4-5-2. Još bolje, imaš još jedan pokušaj. I peglaj. Mislim da sam sad nisko. 4-4-2, znači 4-4-4. Jel hoćeš? Možeš, možeš naravno, ako hoćeš. Evo, prvo je 500. Svaki sljedeći ti je 100 kuna. Ne, zakaj je tako loš? Snaga ti pada. Ha, čekaj, ajmo još jedno, mogu? Ajde, pa možeš, gledaj ko... Gledaj kako se smijem. Jer si magare, kuviš. Evo, zadnji. Daj sve od sebe, Martina. Mislim da je ovo najbolji do sad bio, tako je. I rekord za... Je, 4-5-7. 4-5-7. Pazi kak je bahata tipić, ajde. Mislim da nije ovo, da ne. Ili je. 4-7-4, to je to. Može, ili hoće još jedno? Ajde još jednom. Ajde još jednom. Zadnji put ekipa, evo. Vidim se da mi bok spali. Nijelo će, pazi kako zarine šaku. To je do 500! 4-8-1. Ajde još jednom do 500. Isuse. Do šta ni skinut će neke rekorde. Može? Već je. Iiii, dobro. A dobro, 4-8-1 ti je dobro. 4-8-1. To je to, ekipa. Vidimo se za par trenutaka da iskomentiramo ovo što je Martina udarila. Ne možeš to. To je ta mlada danas. To je ta mlada generacija. Završava. To je to. Marko.
Tako. Ova žena je možda influencerica, ali u njoj se skriva jebena boksačica. Martina Bos, razvalila si, stara moja, svaka čast. Do duše, imala si koji pokušaj više, ali nema veze. I ovi da, koji su tri su bila dobra. Ali nikad nisam ovako darala, tako da... Ovoga... Da ti se... Da. Broj. Jesi zadovoljna? Prezadovoljna. Kažem, Savi nađe cijelu noć po ovim darama. Tako je zabavno. Je, prezabavno. Jesi očekivala da ćeš roknut skoro ko neki dobri muškarci? I to? Nisam imala pojma koliko se na tome može roknut. Rekli ste mi da sam ja ženski rekord. Mislim da si ženski rekorder, da. Definitivno. Ali pazi, počela je sa 200. Prvu si 200, drugu 170. Moraš ulovit, moraš da, ovoga da. Skužit fintu, tako da. Ali očito ti fali boks. Sve iz kukova, samo sam to trebala osvijestiti, to je to. Ali očito ti fali boks. Je, jako mi fali boks. Sad ovo nešto u pauzi što smo pričali oko ozljede, razmišljala sam sad pred ovo ljeto da se vratim sa privatnim treninzima s svojim trenerom, ali eto, tako, posao, ali nije ovo sve od boksa i mene, baš se želim vratiti. Skužio sam sad neki dan kad smo kod toga, gledam nekakvu emisiju na HRT-u i neki dečko govori o fitnessu ili na nekoj drugoj televiziji, možda sam krivo rekao, i on piše mu kao fitness instruktor boksa. To je sad u fitnessu nova cijela poddisciplina, gdje te samo, znači on je kao boksački instruktor, ali fitness boks. Znači ne radiš na tehniku, ne udaraš se ni ništa, da. Nego jednostavno koriste boksačke pokrete da bi što više izdrirale svoje učenike, a razlog je taj što boks po jedinici vremena najviše trošiš kalorija. Mislim da na moju kilažu preko 1000 sat vremena koju da. Viš se troši. Ja sam se, meni je super ako se u tom području educiraju. Jedino mi je glupo, na primjer, da ja kao fitness trener nekog učim boksat. To mi je, znaš ono, nije mala stvar. Treba se paziti s tim boksom. A to nije baš pravi boks, nego prošto sam te prekinuo, nego što ne znam, si gledala Život na vagi, pa je bio i Mario Mlinka koji zna držati fokusera i ona druga cura koja je bila s njim, radila, kak se zove, Marina Martina. Kak se zvala ona druga Simke u RTL-u koja je vodila drugi tim? Bio je Mario Mlinarić. Kaj nije Ivana? Ivana. A ona baš ovako, ne znam, uglavnom nebitno. Tri imena smo upravo dali. Da, i uglavnom ona je isto držala ljudima fokusere. I sad ne zna ona to, oni onak bez reda udaraju, ali mašu, kužiš, i potrošuje energije. Da. Evo još jedne informacije, s obzirom da ne može Martina upast na tablicu top 20 jer su sve muškarci, napravit ćemo posebnu top ljestvicu za žene od danas, tako da ćemo je negdje roknut tu na zid pa ćemo lijepiti. Evo, ona će biti top i sve ostalo ćemo... Iako me neko pređe, zovite me natrag da popravim poziciju. To ćemo napraviti sigurno. Evo,